Dobar dan, dobri ljudi, evo nas opet nakon malo duže pauze na kanalu Klikeraš. Kako ste mi, jeste mi dobro, šta ima, šta se radi? Evo u današnjem sam videu mislio da vam pokažem i da vam predstavim jedan zanimljiv i lijep sajt koji se zove I Love PDF. To je jedan sajt u kome je moguće, to jest preko koga je moguće prebaciti i konverzovati, da kažem, Word, PDF, Excel i neke druge tipove dokumenata u tipove dokumenata koji vama trebaju. Postoji neki drugačiji način da se to odradi, ali recimo ako ste negdje na poslu i ako želite da brzo odradite tu transformaciju i da opet skinete sa tog sajta na vaš komp i posle pošaljete nekome mail, mislim da je ovo jedan pravi način i jedna jako dobra opcija za koju nije loše da znate. Ništa, evo ja imam ovdje jedan već PDF dokument koji recimo želim da prebacim u Wordu da bih kasnije te neke delove teksta mogu da koristim za neki drugi dokument. Aj prvo da uđemo u ovaj sajt, znači zove se, već je ukucano, I Love PDF. Klikneš na ovaj prvi sajt ovdje i evo ga. Znači ima široku lepezu modifikacija dokumenata u željene dokumente koji, da kažem, vama trebaju za neki dalji rad. Ja sam malo prehladio, izvinjavam se. Malo ću da rkćem i da kašljucam, ali šta da se radi. Dobro, znači ovako. Merge PDF, ako želite da dva PDF dokumenta spojite u jedan, ili ako želite, ako imate 5 nekih lupam platnih listica koji želite da spojite u jedan dokument, jedan PDF dokument, kliknete na ovu prvu karticu, selektujete ovu karticu, odakle vam se nalazi to je gdje su vam skladišteni ti dokumenti, selektujete ih i prosto ubacite ovdje i onda će vam ih on spojiti u jedan dokument. Jako lepa stvar, recimo razdvajanje jednog PDF dokumenta. Kada imate dva lista, želite da imate isto PDF, ali po jedan, da kažem, odvojeno, to možete da rešite u ovoj kartici. Pa onda, ne znam, jako dobra i korisna stvar za slanje mailova koji su, ako vam je mail nalog ograničen na slanje, ne znam, 25, 30, 40 MB. Kada kompresujete PDF neki, ako je veličine, ne znam, 80 MB, 100 MB, neki ogromni PDF, kada ga kompresujete, ovo sam ja lično recimo radio, on vam napravi od 80 MB, ja mislim 12 ili 15, to je isto jako dobra stvar. Ako želite da radite online, naravno da postoji i neki drugi način da se to odradi zipovanjem i slično, ali što da ne, i preko neta, ja inače ovako radim. Pa onda PDF to Word, znači da neki PDF dokument prebacite u Word i da ga kasnije koristite za šta vama treba. To sam teo da vam pokažem na ovom živom primjeru. Ajmo da selektujemo PDF dokument. Ja sam neki izdvojio, neki Maglev vozovi, nešto, neka smejurija. Ubacio sam ga, ima 16 strana, 484 KB, konvertuješ tu Word. Ne moraš da klikćeš uopšte na download jer ga on automatski sada skida u folder koji je podešen ovdje u Google podešavanju. Evo ga, skinuo ga je, idemo da ga pokažem u folderu, otvorimo ga i bukvalno sada taj dokument koji, ajde da ga otvorimo i u PDF-u. U PDF-u izgleda ovako. Ima sve te neke silne strane, ne znam ni ja šta sve ima, vezano za ove Maglev vozove i tako dalje. Iako ti radiš neki seminarski rad, naravno ti možeš i ovako da kopiraš, pa da onda u novom Word dokumentu modifikuješ i da ubacuješ delove teksta koji tebi trebaju, a možeš i da odeš na ovaj sajt, da promeniš u Word i da ga otvoriš, evo ga. Znači on ga je sad otvorio ovu neku Word verziju. Ti lagano ovdje sad možeš da, ne znam, praviš
da formiraš tekst i tako dalje, šta god tebi treba, da kopiraš sliku, bukvalno i to u lepoj rezoluciji. Možeš da vidiš da je širiš, da je menjaš veličinu i tako dalje. I isto tako kada imate neki Word dokument možete da ga pretvorite u PDF, neću da čuvam, zatvaram, to sam čisto ovako samo hteo da vam pokažem. Da se vratimo mi na još neke stvari šta sve ovdje ima od nekih mogućnosti za modifikaciju, recimo PDF to PowerPoint, PDF u Excel, čoveče, evo vidiš nikad to nisam koristio, dobro ovo klasika, PowerPoint to PDF, Excel to PDF, izmena PDF dokumenta, recimo ako želiš, ne znam, da napraviš, ako nemaš već instaliran program za menjanje PDF-a na računaru, ti možeš da recimo ubaciš dokument, napraviš određenu izmenu na njemu i da onda tako sačuvaš. HTML to PDF ima, PDF u sliku, sliku u PDF, potpiši PDF, ne znam, rotiraj ga, ako imaš neke grafikone, neke slike koje želiš da izgledaju drugačije, ne znam, ovo ne znam šta je, scan to PDF, viš, ovo je nešto, ne znam šta je, neki novi, aj baš da kliknem da vidim šta je ovo. Scan document from your smartphone to your browser. Aha, ovo je da možeš i preko telefona da odrediš neko skeniranje, naravno samo skineš aplikaciju sa Google Play-a i to je to, šljakaš dalje, dobro. Page numbers, ne znam šta znači, nikad nisam koristio. Dobro, pa to je to u suštini. Sijaset nekih mogućnosti za menjanje dokumentacije online. ilovepdf.com. Najviše ja koristim merge, ne znam, split, to Word i to PDF, eto. Ali eto, možda imate i neke stvari, možda vam bude koristilo recimo i za Excel, dosta ljudi na poslu koristi Excel, pa da želi da ga pretvori u PDF ili da iz PDF-a određene tabele pretvori u Excel, ovo je recimo dosta korisno, ovaj ovdje deo. Dobro, ništa, to sam teo da vam pokažem za ovaj neki prvi video nakon ove jedne malo duže pauze. Budite mi dobri i nadam se da ćemo se uskoro vidjeti u budućnosti, u nekim novim videima. Samo da vidim šta će još interesantno da vam snimam. Možda krenem neki Excel kurs da radim. Ali dobro, o tom potom vidjet ćemo već u budućnosti kako će šta biti. Ništa, pozdravljam vas i držite mi se. Ćao, ćao.